Naš um, telo i emocije su u neraskidivoj vezi i nikada ne idu jedni bez drugih. Da bismo se oslobodili viška kilograma, nije dovoljno samo korigovati ishranu ili ići na iscrpljujuće treninge. Važno je da pokažemo spremnost da se oslobodimo iz svih starih načina razmišljanja i potisnutih emocija koji su nas doveli u situaciju da oko sebe postavimo upravo taj zid od kilograma. A o čemu se radi, reći će nam Aleksandra Ubović. Ona je autor programa Zauvek vitki. Dobar dan i dobrodošli u Veridan. Dobar dan i bolje vas našla. O kakvom programu je reč? Radi se o programu, holističkom programu za mršavljenje Zauvek vitki. Zašto holističkom? Zato što sam rešila da pre par godina kada sam krenula da vodim radionice ličnog razvoja, u stvari za mršavljenje, da napravim jedan celokupan koncept koji će podržati mršavljenje sa nekoliko različitih aspekata. Pošto smo mi navikli da se tom temom bavimo ili kroz dijete ili kroz vežbanje i to se kratkoročno problem reši, međutim taj problem se vraća. I sad ono što je meni bilo interesantno, jer to je inače moja priča, bila nekih 10 godina, bilo mi je interesantno zašto se u stvari ja vraćam toj kilaži, šta to se desi u meni, pa ja opet kako završim sa nekim režimom, počnem ponovo da se gojim i tako dalje. Tako da sam u stvari negde bila inspirisana da kreiram program koji će se baviti uzrocima gojaznosti, a ne samo rešavanjem. Međutim, nekako je vremenom taj program evoluirao i sada je došao do nečeg što se zove, kao što sam rekla u početku, holistički program, zato što mu se pristupa sa dve strane. S jedne strane, odnosno sa tri neke različite strane. S jedne strane prolazimo kroz radionice ličnog razvoja, gde se radi na tome da se vidi koji je uzrok gojaznosti i zbog čega uopšte posežemo za hranom u većoj meri nego što je to potrebno. S jedne strane. S druge strane, podržan je i konceptom zdrave ishrane, znači podrškom stručnjaka, nutricioniste. To je inače neki koncept ishrane kako se i ja hranim. I s treće strane postoji segment koji se zove grupa za podršku, pošto je mršavljenje onako jedan dugoročan i dugotrajan proces i to nije nešto što se desi za 7 dana, 10 dana, nego je nešto što je potrebno da traje i ispostavilo se da žene koje su dolazile kod mene na grupu za podršku koja je trajala nekoliko meseci, neke dolaze i godinama, ispostavilo se da su te žene imale mnogo veće uspehe i da su duže ostale u toj energiji, u tom vajbu, da kažem, i da su ostale nekako u igri kada je kilaža u pitanju. Tako da, faktički, taj holistički program Zauvek vitki podrazumeva dvodnevnu radionicu koja se održava 3. i 4. novembra, podrazumeva 4 nedelje podrške nutricioniste i izrada personalizovanog jelovnika koji je prilagođen svakoj ženi ponaosob i u skladu je sa tim šta svako od nas voli ili ne voli da jede. I treći segment je ova 8-nedeljna grupa za podršku koja će biti tu da sve koji su krenuli na taj put da podrži i da prosto grupa bude tu jedne za druge, da sve to nekako lakše i šta znam, podržanije prođemo. E sad, kada govorimo o tome koliko važnu ulogu u našoj ishrani, o našem režimu i tako dalje, emocije igraju. E sad, kako to možemo da prepoznamo? Kako možemo, zašto, na primjer, neki ljudi kažu kada sam nervozna ili sam pod stresom, ne jedem ništa, dok kod nekih ljudi reaguje potpuno suprotno, pa baš kada su pod stresom, jedu najviše? Inače, jedan od uzroka gojaznosti je naša nesposobnost i nekako neumeće da se nosimo sa svojim emocijama. I sad, šta to znači? Da to ne bi zvučalo previše apstraktno, objasniću vrlo jednostavnim primjerima. Mi, na primjer, mi smo danas rezultat onoga kako smo odrastali i negde naš formativni period se desio do 4., 5. godine i taj rani razvoj je uticao na to kako se mi danas osjećamo i kako se mi danas ponašamo, na koji način reagujemo na spoljne okolnosti. I to je nešto što se zove određena uverenja koja smo stekli odrastajući. Međutim, šta je tu problematika? Što mi kad smo bili mali, najčešće smo doživljavali da sputavanje u tome da izrazimo svoje emocije. Nemoj da plačeš, nemoj previše da se smeješ, plakaćeš, nemoj mnogo da skačeš. Nije bilo prosto uglavnom, u većini slučajeva, u našoj generaciji, mislim i u mojoj i kasnije, to se sada možda malo menja, ali prosto ranije je bilo nekako normalno i to je tako koncept vaspitanja našeg, da je dobro dete mirno dete.
da dete koje ne pokazuje kako se osjeća da je zlatno dete. Znači, reći ćete, nećete reći za dete koje skače, koje se smeje, koje jao što je zlatan i što je divan, nego za neko ko sedi, ćuti i ništa ne reaguje. I da to se usvojimo u tom ranom uzrastu, kako to onda kasnije možemo kroz odrastanje? Upravo sam to htela. Da. E, pa upravo sam to htjela da kažem. To negde predstavlja osnovu mog rada, a to je da naučimo kako da se povežemo pre svega sa tim svojim emocijama, jer mi nekako idemo kroz život potpuno nesvjesni toga kako se osjećamo. Zato što nam je prevelika pažnja u umu, prevelika pažnja na mislima, a na telu je uopšte nema. I u stvari emocije su izuzetno telesna stvar. Nasuprot uvreženom mišljenju da je to neka misao. Mi sve što osjećamo u našem, što osjećamo, osjećamo i u našem telu. I u stvari je negde zadatak da se povežemo sa, prvi zadatak je da se uopšte povežemo sa tim kako se osjećamo, a drugi zadatak je da dopustimo da ta osjećanja i ispoljimo. To ne znači da mi treba da idemo sad da vičemo i da, ne znam, skačemo i šta ne znam šta sve treba da se radi, već znači da treba da se prosto malo po malo povezujemo sa sobom i sa tim što osjećamo. Zašto? Zato što je gojaznost posljedica potisnutih emocija. To je ključna stvar. Da li postoje neka vrsta određenih emocija koja postoji, na primjer, i za nekontrolisane želje za jelom, prejedanjem? Postoji nekoliko velikih i snažnih emocija koje su najčešće nas podstiču na prejedanje, a to su bes s jedne strane, s druge strane tuga, krivica. Znači, to su onako neke velike emocije. Međutim, mi na svakodnevnom nivou doživljavamo gomilu malih nekih sitnih stresova i nekih anksioznosti koji traže da se umire. Kako će da se umire? Mi ne znamo kako drugačije da ga umirimo, mi onda posegnemo za hranom ili je to nešto što će da nas miri. Vi kad pojedete nešto slatko, vas to umiri. Vi kad popušite cigaretu, vas to umiri. Vi kad popijete čašu vina, vas to umiri. Ono što radimo kroz moje radionice, što učimo, je alternativne načine u stvari kako da se umirimo. Bez svih ovih. Tako je. Zato što naše telo ne može da izdrži taj stres i taj pritisak i tu tenziju i mi se trudimo da pronađemo način kako da to nekako otpustimo, da olakšamo sebi, da se umirimo, a prosto to su neki izvori koji su nam najjednostavniji na dohvat ruke. Uzmeš, pojedeš kiflu i već ti ono, već si u miru, ili parče pice, ili ne mora da bude obavezno slatkiš, ali znači to je taj takozvani ono comfort food. Ali postoji li kada su ekstremno srećni, baš šta da im je gušta da sednu i da pojedu nešto sa bliskim ljudima, da uživaju u tome, koji su onako rasterećeni? To ima veze sa tim što to je takozvano sidru. U stvari, to su neke situacije koje nas vraćaju u neke lepe situacije iz detinjstva. Pa, na primjer, ja kad pojedem palačinke, ja se odmah setim moje bake koja mi je pravila palačinke i odmah mi onako. I sad, onda obrnuti proces je da kad sam srećna, želim opet da se vratim u to stanje i onda ću opet da pojedem te palačinke i da se opet osjećam predivno. Opet, naravno, ima veze sa onim ranim razvojem o kom smo pričali. Baš sam je kod vas pronašla podatak, to mi se svidalo, čega smo zaista gladni. To je upravo onda ovo čemu pričamo. Jeste. Mi gomilu naših emocija, tužna sam, nesrećna sam, nervozna sam, osjećam se loše, usamljena sam, dosadno mi je. Gomilu svih tih naših emocija mi prevodimo u gladna sam. Moj sin, na primjer, juče smo pričali o tome, on ima sada 13 godina i mislim presladak je i čak i mršav. Kad god ga pošaljem da uče, kažem, sine, idi ponovi geografiju, posle 2 minuta dolazi. E, mama, šta bi si planirala za večeru? Znači, automatski kreće da razmišlja o tome šta bi u stvari mogao da jedem, zato što sam pod stresom, sad moram da učim, sad me to sve smara, sve me to uznemirava i ono pokušava da pronađe način da se umiri. Ili podsticaj možda neki, o čemu ću onda razmišlja. Ajde da završim sada sa učenjem, a posle toga ću onda da se... Ma nema kakvi, nema završavanja učenja, nego odmah samo o tom, prosto on je još uvek mali, i odmah automatski razmišlja o tome šta bi mogao da pojedem. E, to radimo i mi. To isto mi radimo. Znači, čim osjetimo neku emociju s kojom ne znamo šta ćemo, mi želimo da je
da je anuliramo, nekako da je nema. A to se sve dešava, to anuliranje se dešava kroz hranu. Evo, možete da date sada nekako iza kraja razgovora neki konkretan savjet, onako neki brzinski, šta je to što možemo da uradimo na prvu loptu, kada osetimo neku emociju i onda kada nam ništa baš pametnije ne pada osim cigarete, kafe ili hrane na pamet da se sredimo, šta je to što možemo da uradimo? Ovaj savjet sada koji ću vam reći sam inače snimila i napravila jedan video seminar. Pošto sam videla kakva je reakcija ljudi na taj video seminar, odlučila sam da on ne bude prodajnog karaktera, nego da ga dam besplatno ljudima da mogu da ga pogledaju. I to je negde i prvi korak koji savjetujem svima koji me kontaktiraju sa pitanjem kako da smršam. Dakle, na mom sajtu imate video seminar koji, kako se osloboditi viška kilograma, u kom je ovo što ću sad ovde reći onako detaljnije objašnjeno, tako da mislim da će svakome od vaših gledalaca to biti korisno. A to je da prvenstveno osetimo kada krenemo da posegnemo za hranom, da osetimo da li ta glad dolazi iz predela usta i glave ili dolazi iz predela stomaka. Ako ne dolazi iz stomaka, to znači da nismo zaista istinski gladni, nego da je neka emocija u pitanju. I onda se treba pre svega udaljiti od te hrane, popiti čašu vode, zato što smo mi vrlo često žedni, a mislimo da smo gladni. I jedan onako savjet koji je za mene zabavan i smešan, ali je stvarno učinkovit, a to je sklonite se od hrane. Znači, bukvalno se fizički udaljite od toga što vam trenutno predstavlja izazov. I zapitajte se zašto, u stvari to je ključno, zapitajte se zašto ja sada želim ovo da pojedem. Kada ste to uradili, vi ste se već odvojili od te situacije i više ne vlada ta hrana vama, već vi nekako vladate tom situacijom. Znači, sama činjenica da ste se zapitali zbog čega ja sad ovo želim da pojedem, je podigla vašu svest na jedan novi nivo i sada ste vi ti koji kontrolišete ovu situaciju i vi ste ti koji imate izbor. A kada imam izbor, onda mogu da kažem i da i ne. Gadno je kad nemam izbor, nego kad to vladam njome i kada ja jedem bez imalo i kontrole i svesti i tako dalje. Tako da, eto, onako negde rezime je da zastanete i da se zapitate prvo da li osjećam želju ovde ili u grlu, u glavi, u stomaku, ustima. Znači, to je prva stvar. I već kad ste se to zapitali, već ste se, da kažem, odvojili od ideje da to i pojedete. Eto jednog konkretnog i praktičnog savjeta, pa da probamo, zašto da ne. Hvala što ste izdvojili vreme i bili moje gošće danas. I još jednom, eto, za sve gledalce koji su zainteresovani, saznali da čuju nešto više, 3. i 4. novembra je vaša radionica. Jeste, i sve informacije mogu pronaći na mom sajtu aleksandraubović.com. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.